je nekadašnja učesnica Pinkovih zvezda, a on je pobednik Zvezda Granda. Sreli su se i spojio ih je motel. Nešto više o tome reći će mi moji narodni gosti, Gabriela Pejčev i Anit Ćušić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i tebi i hvala na pozivu. Dobar vam je motel, mogu vam reći. Nadam se da ste vi zadovoljni sa prvim reakcijama i komentarima. Pa, ja sam prezadovoljna, ne znam sad Anit kako je, ali čini mi se da se njemu sviđaju reakcije i ono što je najbitnije to je da pregledi super idu, da je publika zadovoljna i da su komentari pozitivni. Do duše ima sad i onih kojima se naravno ne sviđa, ali dobro, ne može... A šta im se tačno ne dopada? Pa ima uvek nešto im se ne dopada ili im se ne dopada spoji. Videla sam neki komentar, pa Anit peva i kao Anit ima više trilera, Gabriela nema te trilere. Mi smo stvarno malo različiti, ali kao spoj mislim da smo baš dobar spoj. Anite, koliko sam ja mogla da pročitam, ovde je Gabriela bila inicijator samog dueta. Pa sve je krenulo od žurke kod naše kolege Ace Živanovića gdje smo se ja i Gabriela i upoznali. Ja sam to večer radio i u toku večera ona je došla da mene i rekla mi kao da bi voljela da mi snimimo nešto skupa, neki duet. Ja sam rekao, ako iskoči neka pjesma, što da ne, naravno. I eto, desilo se na kraju da smo snimili. Ja sam u stvari bila fascinirana koliko on dobro razdvaja zabavnjake i narodnjake. I u jednom trenutku čujem, na primjer, Sašu Kovačevića i okrenem se i vidim peva Anit. Onda kreće Šabon, okrenem se i vidim peva Anit. Ja rekao, šta je sa čovekom? Jesi mislila da su dve različite osobe? Da. Tako da, to je nešto što ga stvarno razdvaja od drugih. Dobre, ali imaš inače taj stav da ti nije mrsko da priđeš muškarcu? Sad ovako pričamo malo uopšteno. Da, pa u tom, misliš na taj trenutak? U svakom pogledu. Pa nije mi mrsko. Ako me neko stvarno zainteresuje i ako vidim da taj neko može da bude moj potencijalni dečko, nemam strah da priđem. Jesi radila to do sada? Pa jesam. Stvarno? Da, nemam problem da priđem prva, zato što, ono, što kažu, znam šta nudim. Aha, a da li su oni svesni toga šta ti nudiš? Pa dobro, tu ponekad i naiđem na problem, ali do sada je bilo, pa kad razmislim, ispada da je bilo neuspešno, s obzirom da imam 28 godina i da nisam udata. Dobro, ali možda si zauzeta? Pa zaljubljena jesam, tako da vidjet ćemo. Može nešto i da se desi. Anide, a ti? Ili ti prilaziš devojkama? Ili one prilaze tebi? Pa prilazim ja njima i one meni, tako da što se tiče toga, to je obostrano i naravno nekad se desi neki ispad, nekad se desi onako da se ili ja baš zainteresujem ili djevojka koja priđe meni da me zanese ili nešto, tako da nemam problem s tim. Znači lako se zaneseš. Pa dobro, nije baš lako, ali ako me... Ako nešto zaigra u meni u tom trenutku, onda je to. Ako ne zaigra, onda Bože moj. Jel si ti zaljubljena? Pa ne mogu da kažem da sam zaljubljena, ali na početku sam onako jedne lijepe avanture sad za sad, pa vidjet ćemo šta će vrijeme da pokaže. Zadovoljni ste oboje i to je najbitnije. Oboje ste učestvovali u muzičkim takmičenjima. Kako vam je iskustvo iz istih? Pa... Mislim da smo oboje izašli iz toga kao sa pozitivnim iskustvom, s obzirom da smo oboje bili u finalu, a Anit je i pobednik takmičenja, tako da mislim da sam taj put je, sad kad pogledam, možda se nikada ne bih prijavila. Pre neki dan smo baš komentarisali koliko je tu spremanja, odluka koja će pesma biti, da li je sve u redu, da li su tvoji stigli, publika, glasovi, žiri, šta će reći. Tako da nije lako, ali meni je lično mnogo značilo. Naprimjer, pesme koje sam pevala u takmičenju i dan danas ih ljudi traže na nastupima. Naprimjer, pevala sam od Cece Ljubav fatalna i to je pesma koju svi pamte i pamte i haljinu koju sam obukla u tom krugu. Tako da ume to baš da donese, da bude veliki i krupan korak. A reality, da li bi to iskustvo ponovila? Nikada. Nikada, to sam pre neki dan baš pričala isto
na vašoj televiziji. Ne bih, zato što mislim da sam u tom trenutku bila jako mlada i da je tada lako da se poljuljaš. A kad već dođeš u neke ozbiljnije godine, malo porasteš, shvatiš da ti to apsolutno nije potrebno. Nije mi ni tad bilo potrebno, ali opet kažem, bila sam mlada i lakše sam i nepromišljeno donosila odluke, dok sada već malo zrelije razmišljam i znam tačno šta želim, a šta ne želim. Mm-hmm. Nije ni to bilo... Jel ti donelo nešto dobro? Donelo mi je... Pa donosi popularnost. Sad ja bih slagala kad bih rekla da to ne donosi. Donosi mnogo fanova, donosi ljudi koji te do tad možda nisu videli, a eto, propratili su to. Svako ko je jednom upalio uveče da gleda reality, on mora da te vidi. Iako sam ja u tom realitiju, iz realitija sam izašla zadovoljna svojim ponašanjem. Samo sam se plašila reakcija kako je moj brat gledao na to i moja majka. A oni su mi rekli da ih apsolutno nijednog trenutka nisam razočarala. Tako da, mogu reći da su pozitivne iskustva, ali ne bih ponovila. Ne bi ponovila. Ti, Anide, da li bi ušao u reality? Pa ne bi. Ja sam imao dva puta ponudu, ali za sad, mislim za sad, ne bi naravno. Karijeru želim da gradim nekim drugim putem, ne putem realitija, tako da u ovom trenutku, kako sada trenutno razmišljam, moj odgovor je ne. Da li misliš da bi bio interesantan uopšte u realitiju? Pa ja sam generalno onako povučena i neću da kažem stidna osoba, ali sam onako... I sad neću tebe da hvalim, da kažem da sam toliko kulturan, fin, dečko i sve to, ali ne vidim nekako sebe u toj nekoj prljavoj igri, bezobraznoj igri. Naravno, ne bi dozvolio da me neko gazi i da neko radi nešto na moju štetu, ali stvarno se ne bi pronašao u tom svemu. Kada bih morao i kada bi zadnja opcija bila da uđem u reality, tu bi već onako neke stvari unaprijed i razmišljao i kako bi se postavio, ali opet... Je li ima tu pameti unutra? Da li se zaboravi na sve i da li je uopšte moguće taktizirati? Da, to sam upravo htjela da kažem. I ja sam isto bila u fazonu da sam iz dobre porodice i da sam vaspitana. Ali sam sklop ljudi koji u tom trenutku se nađe tamo, naravno zavisi od sezone do sezone, ja sam baš zaglavila, što se kaže. Ljudi te isprovociraju do te mere da ti ne možeš da se iskontrolišeš i da se ponašaš onako kako si vaspitan. Tako da... Ne preporučuješ Anidu. Da, ne da mu ne preporučujem, nego mu ne dozvoljavam. Toliko ljudi pod jednim krovom i toliko različitih razmišljanja, toliko svega i ne možete naravno funkcionišati sa nekim ljudima koji su tu došli da bi isprovocirali danas vas, sutra Gabrielu. Tako je, neko je tu samo zbog i toga. I da bi napravio neku kosku da bi bacio između, na primjer, mene i nje. I onda da se posvađamo ja i ona, pa da to sve se i pokazuje javnosti. Pa toliki, ja onako nekada, kada uđem na YouTube, čisto da vidim kako se zove, da li izašla neka nova pjesma, toliko mi puta izbacite neke naslove. Pa klikneš na to? Da, i ono, ne da kliknem, nego te neke velike naslove koje ne možete da izbjegnete, da ih ne pročitate, jer dok vi scrollate, idete da vidite neku novu pjesmu, još je 50 istih naslova do te iste pjesme. Da, mnogo puta su i u trendingu. Pa, da. To govori koliko nam je ono narod... Da, i mi se čudimo. Baš sam sinoć pročitao jedan lijep status kolege Peđe Medenice i zaista onako kako je on to dočarao i napisao, to je sve tako. Šta je napisao? Pa spominjao je ljudi koji imaju, na primjer, završene muzičke akademije, koji su obrazovani, danas, nažalost, rade u... Takve su okolnosti, radi u trafikama za 300-400 eura. Neko dođe, na primjer, u taj neki reality, nije bio niko i nema ništa iza sebe. Izađe iz tog realitija, producenti i menadžeri se otimaju da mu naprave karijeru, da mu naprave album. Tako da vidite da nema pravila i što kaže Gabriela, često su takve stvari, takvi skandali u trendingu, dok mi, na primjer, koji ulažemo i svoje vrijeme i svoj novac, i toliko truda i rada i znoja i svega da napravimo nešto, borimo se za taj neki trending, da kažem,
jako je teško za nas. Dobro, ti si imao zaista fantastičnu godinu kada su u pitanju Zvezde Granda, te godine 2017-18. Pobedio si. Šta ti je donela ta pobeda? Da li ti je donela to otimanje producente, menadžere, kompozitore, aranžere koji će se boriti oko toga da ćeš njihovu pesmu da snimiš ili si drugačije to zamišljala? Pa znate kako, bilo je tu mnogo ljudi, veliki je to krug. Ja kada sam ušao, nisam bio toliko savjetovan od strane ljudi koji su već u tom poslu toliko, ali sve sam onako radio na svoju ruku. Nije mi žao ništa što sam uradio, jer mislim, Grand produkcija je produkcija koja je meni omogućila da ja i dođem na ove emisije koje već imamo i danas sam tu kod vas, da promovišem svoje pjesme, svoje projekte i radove. Donijelo mi je mnogo, ne mogu da kažem ništa protiv. Zaista tih 9 mjeseci koje sam proveo u takmičenju bilo je baš je bilo fantastično. Jeste da sam se mnogo namučio, ali sam direktor je rekao kada je završilo takmičenje da sam u 2-3 kruga napravio nešto što niko u toku takmičenja nije. Čak sam 2-3 duela imao gdje sam protivnik izbacivao po 7-0. On je govorio kao niko nikada nije to u takmičenju uradio, da takmičar protiv kojeg se takmičiš da nema niti jedan bod od strane žirija. Da, onda sam imao velike simpatije od strane žirija, od strane Jelene Karleuše, Marije Šerifović. Zaista hvala im puno, ovom priliku bih i pozdravio. Tako da, samopouzdanje me vodilo do samoga kraja i takmičenje završilo tako kako je najbolje završilo. Najbolje moguće, da. Jel ste sada i u prijateljskom odnosu? Pa mi smo i pre pesme bili u prijateljskom odnosu. Dugo ste i čekali zapravo da, na pesmu. Da, pa dugo smo čekali, ali kada smo se upoznali na tom veselju kod našeg prijatelja, mi smo od tada stalno bili u kontaktu, pa sve je to tako išlo spontano. Nismo mi sad planirali prva pesma koja naiđe, odmah ćemo snimiti, nego smo baš čekali i onda kada je Anid pronašao pesmu Motel koju je radio Rale, oni Rale su mi poslali, Anid je otpevao demo, ja sam rekla to je to, meni je ovo vrh. Bukvalno sam posle 10 minuta Anidu poslala klip u kome sam otpevala prvu strofu koju on inače sada peva, jer tada nismo imali drugu strofu. Je li pametna odluka da se sada objavi pesma? Zbog cijele ove situacije sa koronom i zbog toga što nema nastupa i što je sve neizvesno? Pa ja sam u 3 mjeseca, mogu da kažem, razmaku 3 mjeseca izbacio 3 pjesme. Tako da nije mi žao, ali znam da ne možemo da postignemo taj kontakt i ostvarimo taj kontakt sa publikom, da pjesme promovišemo na taj način, na live svirkama, u diskotekama i tako dalje, ali ako je pjesma, ja se vodim tim, ako je pjesma kvalitetna, ako je pjesma dobra, i ona će se pjevati za 5, 10, 15 godina. Ostaće. Ma da. Jel ti nastupaš, Gabriela? Pa ja kao i sve moje kolege ne nastupam. To je baš ono retkost, tako je nešto. I mali broj ljudi i do 11. Tako da smo baš ograničeni, pa čekamo da se to malo završi. I ako ne bude bilo nešto oko nove godine. Jel te plaši malo cijela situacija? Pa ne plaši me. Pravo da ti kažem, navikla sam se. Navikla sam se da ne radim. Pre 7 dana sam radila, imala sam nastup u Novom Pazaru. I oko 1 sam već bila premorena, jer sam ja 8 mjeseci, tako ja već par mjeseci ležem u 11 i vodim potpuno normalan život. Ali kao što sam se navikla, tako ću se i odvići. Da, i samo za kraj ćeš mi reći iskustvo Južni vetar. Koliko ti je to promijenilo karijeru i život? Prelepo iskustvo i mogu ti reći da sam baš ponosna na taj projekat, iako mi se u početku nije činilo da će bilo šta biti od toga. Desilo se nešto što apsolutno nisam očekivala, ali eto, društvene mreže stvarno čine ono što ne možeš ni da zamisliš, jer ja to nisam ni promovisala, a sami ljudi su me po bioskopima tagovali i to je u suštini tako i dospelo da ljudi vide da sam to ja, pošto smo malo karikirali u filmu i ličim na sebe, ne mogu kažem da ne ličim, ali
Dobro, ja sam onako morala dva put baš da obratim pažnju da vidim da li si to ti. Da premotaju, da vide da li sam to stvarno ja zato što imam tu crvenu kosu, dugačku, neku žutu haljinu. Ali sve u svemu, drago mi je da sam deo takvog jednog velikog projekta koji se vodi kao najuspešniji film do sada. Ili može malo, mali delić, odnosno mali deo da otpevaš? Može. Luda po tebe, šte si ostana, dori da bada živa rana. Luda po tebe, dori da znaja, če ti sa smene si igraje. Hvala ti. Bravo. A ti, Anide, ajde nešto za kraj pa da odjavljujemo. Ja da nešto za kraj. Nešto. Pa evo, može moja nova pjesma. Ili da zajedno otpivamo našu... To smo slušali. Ajde, nešto slušali. Ajde, otpivat ću ja svoju pjesmu. Ajde, nešto kratko. Da milion bezgrešni, ko na dlanu sad mi daju, ja bih opet samo tebe grešnu ljubio na kraju. Da milion bezgrešni, ko na dlanu sad mi daju, ja bih opet samo tebe grešnu ljubio na kraju. Eto, to je to. Hvala vam mnogo što ste bili danas moji gosti. Vi ostanite uz Grand Magazine.